Pa po pravilu naše udruženje i naš vinski viteški red podržava sve ljude i sve domaćine koji se bave vinogradarstvom i vinarstvom. Pa tako podržavamo i sve manifestacije i redovno ih obilazimo sa željom da svi oni napreduju, da se, ako im treba, stavimo na raspoloženje sa našim stručnjacima, enolozima, tehnolozima, agronomima, da im se pomogne. Ima dosta onih vinarija za koje bih ja rekao da im je potrebno da im priđu vinari i da im pređu tehnolozi i enolozi, jer ima mesta za njihov rad, a svako poboljšanje kvaliteta donosi i profit. Čitava ova naša regija, ajde da kažem Srbija generalno, je bogom dana za proizvodnju vina, vinskih sorti, s tim što je za centralnu Srbiju karakteristično da oni 70% njihovi sorti su crvene sorte, crvene vinske sorte, a Vojvodina obratno, Vojvodina ima 70% belih sortnih vina, vinograda koji imaju, rađaju kvalitetne grozdove, rađaju kvalitetna vina. Nažalost, prođa ili plasma naših vina nije adekvatan našem kvalitetu koji imamo.